Nakon prijave na sistem, korisniku se prikazuje lista njegovih kurseva. U ovom slučaju, kod nas je to PowerPoint za početnike. Klikom na kurs dobijam pregled tema. Trenutno se nalazimo u režimu pregleda kursa i vidimo tri teme koje je dodao administrator. Da bismo uredili kurs, potrebno je da kliknemo, odnosno da pređemo u mod za uređivanje, klikom na olovku koja se nalazi u gornjem desnom uglu ili na stavku iz menija administracije, stavku uključi uređivanje. Potrebno je da preimenujemo teme, tako da prate naš kurs. Prva tema može biti, na primer, pravila za izradu PowerPoint prezentacije. Klikom na olovčicu pored teme, pojavljuje se polje za unos teksta. Druga tema može biti kako napraviti PowerPoint prezentaciju. I ukoliko mi nije potrebna treća tema, jednostavno mogu da kliknem na stavku iz menija uredi i izaberem opciju obriši temu. Sistem će me pitati da li sam siguran da želim, kliknem na dugme obriši, tema je izbrisana i vraćamo se na ekran za dalje uređivanje kursa. Ukoliko se predomislim i shvatim da mi je potrebno više tema, dovoljno je da kliknem na dugme plus koje se nalazi u donjem desnom uglu i pojavit će se nova tema koju je potrebno sada da preimenujem. Dodat ću, čisto probe radi, još jednu temu i trenutno ukupno imamo četiri teme. U bilo kom trenutku mogu da izbrišem temu. Zatim mogu da promenim redosled sekcija jednostavnim prevlačenjem sekcija jedna ispod druge. U sledećoj lekciji bit će prikazano dodavanje obrazovnih sadržaja u okviru sekcije.